Mob. Rodilo se jednu slovu u nečoj maloj glavi. Jedno slovo sasvim novo, pamet služi, pamet slavi. Gde je slovo, tu je knjiga. Gde je knjiga, nema briga. Sve bogatstvo i imanje daću da bih znao znanje. Baš je bukvar knjiga fina, od davnina, od davnina. Ko čarobna vrata neka, iza njih te život čeka. Svako slovo, otkrivati nešto novo. Svaka strana iz bukvara, novi svet otvara. Kraj.